Naš najvažniji cilj u životu treba da bude uzdizanje naše duše. Drugim rečima, napredak naših duhovnih i moralnih moći. Da svakim danom sve više prosvećujemo svoj duh i svakim danom se osjećamo sve više slobodnim i boljim. Ženite se u svakom slučaju. Ukoliko vam je žena dobra, bit ćete zauvek srećni. Ukoliko nije, ostaćete filozof. Knjige su hladni, ali pouzdani prijatelji. Jaki umovi raspravljaju o idejama, prosečni umovi o događajima, slabi umovi raspravljaju o ljudima. Da bi pronašli sebe, mislite na sebe. Među prijateljima treba voleti ne samo one koje žaloste vaše nesreće, nego i one koje nam ne zavide na sreći. Onaj koji želi da pokrene svet, neka prvo pokrene sebe. Iskustvo je najbolja škola, samo je školarina skupa. Ne mogu naučiti nikog ništa, mogu ih samo naterati da misle. Istina je ono što se kao zajedničko nalazi u mnoštvu pojedinačnih mišljenja. Lenjivci nisu samo oni koji ne rade, već i oni koji mogu da rade bolje. Neistražen život nije vredan življenja. Neki ljudi ne grade zidove da drže ljude van, već da vide kome je stalo da ih sruši.